Eto, dragi naši, malo ranije idemo s Jeruna, doći ćemo još koji put ili u tjednu kad se kad bude lijepo budemo pratili vremensku, jer za vikend se priprema žešće, što sam mislio. Danas je šta, četvrtak? Danas je četvrtak, da. Sutra bomo išli u uslovu. Ne budemo nikuda jer se najavljuje jako nevreme, pa ako piše na internetu, Dobro, moja draga opet nije na kadru. Ništa, idemo. Da, eto, ljudi, vratit ćete nam do. Jako vjetar, jako puša. Jako puša vjetar. I držali smo teško. Ne znam, baš mislim da je ono... Izdržao cijeli tih sat vremena koliko je. A piše 2 sata na internetu, ali dobro, mislim da će imam sad završiti. Tako da, eto ljudi, kao što ste vidjeli, slike vježbanja i tog svega. Evo mi je natrag samo ja malo meni. Da, eto. I tako, eto, hladno je dosta, eto, da, vidite i sami da smo u kratkim rukavima, a vjetar jako puše i tako. Tako da, eto, maca sam sad zamotala dekom na kojoj sam mislila ja ležat. Ha, gle, ja sam ono, znaš šta. Dok vježbam, ali nije mi se baš ležalo. I nije mi se baš ono vježbala, ne da mi se nije vježbala, ja bi vježbala, ali vjetar je jak. Ma ja. Jer jak je vjetar, ne. Nije on previše ne stavlja dole da se leži. Da. Obično on ima vježbe na koje se na podu rade, baš da, ono ne, da se leži, ali danas nemoguće. Nemoguće, mislim. Ali i ta godina je cijela čudna. To je brutalno, ajde. Spavim ga je, spavim ga. I daj ljubice, budi u kadru, a ja tebi moram spavim malo kako nešto. I neće, što gorda na tu deku metru vrećku je, će on meni blokirati. Ja ću sebi za motocikl, neću. Odat puno strašno po cesti. Da. Tako da. Ma nosit ću ovak, nemoj, neću sad, idemo, bježimo da nam... Dobro, hoćeš, si metno te... Neću, nosit ću ispod ruke, jedin ako se on bude oglasio, onda ću na glinu. Po tu vreću neću tog ništa. Eto, ljudi ti... Po tu vreću jer je... Da. Da se ne zaustavljamo više po putu, ne stojimo, smrzlo se tam stojići. A pa je. Jer stvarno je. A pogotovo uz vodu, voda ti je možda 20 metara od tebe. A vjetra kad puši tako iz jezera, radi životno. To ti je još gore. To ti je 3 puta gore nego u gradu. Evo Ivane. Mislim da sam hoće dignuti. Gdje to dobro ugura njega? A ništa, daj meni to pa ću. Čekaj, to ću kod mene stavit, pa ću ga ja dignuti iz... Ajde samo... Pa ćemo tamo pri mostu. Počeo kašljet opet. Ovo neće biti dobro. Ako počne kašljet ponovno... Ma neće. Bit će mi sad da se uvrćemo u peticu ili... Samo sam to ide. Bu. Eto ljudi, danas je bilo malo više videa, vidjeli ste vožnicu u njemački tramvaj. Eto šta je bilo reći. Dobra je stvar od tramvaja, ali eto, minuska je tu.
za sad ovako vrijeme kad puše, pored nas nije, ono okej je, ali je... Što se tiče videa, tako je kako je, ovaj tjedan zapravo, idući tjedan mislim da je utorak, se opet ide na goljak, to ćete opet vidjeti. I eto, tako da videa... Da, 4.6. Da, to je utorak. Tako je kako je, dragi. Da. I onda oba dvoje su ga traži da ga se nosi, pa su oba dvoje pored njega. Mi se danas, mi se odnosno svaki dan uobičajno navježbamo s njim. Diži spusti, diži spusti. Da. Tako da... Kažem, čak se razmišljam. Da bi možda čak, to je 14.6, to je subota. Da bi čak razmišljam si da bi došli vidjeti kako sve izgleda u finalu. Ništa. Šta? Pa ta cijela trka. Pa mogli bi vidjeti, da. Tako da... Je, to je super, sve samo je vrijeme, eto. Ono, prije dva dana je bilo tak nikako ono vruće, pa klima radila dan, pa jučer, bok te klima radila, do 11. I onda mi onaj zvuk više na jetra, rekao, aj, gasi, brate. Tako. Sad ćemo doma još pečenog mesa kaj je ostalo. Gat? Gat? Ej? Ej? Goink, goink. Šta više? Nema više goink, goink. Tete? A dobro, tete. Tata, reci, sine, što je bilo? Oj, dobro. Njoj, njoj, i onda... Bebe, smije se izlazi. Što je bilo, tata? I onda, jesi imali pas? Pošto? Pa ne znam, izgleda da je... Zato i tako ideš ko mali pas, njega. Mau. Jesi ti imali pomeranac? Što je ljubav? Što te? Što te muči? Muči me... Gdje ćemo? Kičma. Cicma. Čekaj, malo smo se na krivirike. A, to je da krivire. Nisam malo presen. Da. Nisam malo presen. A, Bože moj. Moram da se presen. Ja bi to sve lijepo dao asfaltirat i da vidiš. Da vidiš lijepo celi.
ne, ovo bok te. Tu bi... Ne znam šta bi tu... Čuo kad je... Al' tako i prije to izgledalo, sve puno rupa, sve puno ničega, ono, tu kad ide biciklista, pa ako hodaš, lijepo te, ono, pošprica. Ako, je iza kiša. A? Kažem, ako je loko. Pa to ti sad i upravi priča. Da, o tome ti i priča. Ovo kvetim, samo tako. Joho! Kaj? Kaj kao i obitno? Da. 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 Šta je da? Gojnj, gojnj. Gojnj, gojnj. Još mama će biti rođen dan ti, tebi želim mami. Sretan rođen dan Ivane, tebi želim mami. Tebi želimo svi zapravo. Da. Da, da, bit će, bit će. Jer ima isto, pomane se isto lice. Da, da. Sine, je dobro da mamu ljudiš, znaš. A, daj moj. Sio mi jedno rješenje, mi jedno. Bogu. Kaj je bilo? Niš. Ah. Ne bea, zaki ti nisi u kameru, baš gledajte. U kameru i ono doslovce, ja uzimam večeras, gledajte, ono je ostatak, vidi ti pali tvoje glavice, to bu malo za štuku. Ja tu trudim se da to bude tip top, pa ono. Ivane, krenuo. E, ono, mani puši vjetar, a mi bez jakne, ko bi rekao. Tu je čak i manje, kad smo prešli od jezera do... Pa je, kažem ti da je uz vodu najjebenije, ono, sorry, na izrazu, ovaj, manje, jer uz vodu jako puši. Zašto je na moru najveća bura i to, zato je da je more, voda. Voda, ljubav, voda. Od jezera, bilo šta je najgore. I zimi je najgore uz vodu i more i jezera. Pa da ono. Ba ba bam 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 bam. Bam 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 bam. Je, je. Gdje je? To ti je tako Ivane. Ivane, što je rekao. Doktorice, Ivane. Što je? A? Što je bilo? Ja misle da bili smo od Marija jednu majicu. Ja sam očekivala da bi... Ne za malog, ali bar kad je dao tu jednu, da ću dat bar još jednu za dobro, bar bolje ište nego ništa. A možda da sam imao dekicu, možda ne bi dobili niti tu. Dobro, neću se to komentirati. Ništa, samo hvala mu na majci. A čujte, majci košte nini to, pa ja znam kad sam ja izrađivo početci. Znam, da. To košta, bok. Mislim da to ona broj izdade. Ma da. Ali, znaš šta ću ti ja... Ovo druga, ja mislim preko tih majka financira. Onda daje da je nešto
Pa simbolično možda sad nisam ništa da ima. Ako mislim da ništa ne, nisam uspjela ništa pročitati o tome, ali mislim da tako. Nije, ali te majice su, vidjet ćeš sad kad mi damo im izraditi s nekim logotipom i s nečim. Pa to će, ono, i to moraš naći vezu, to će ti uopće htjeti dve, tri majice izraditi. Dobro, ja ne kažem da neće niko, ali... Joj, ljube, gdje je ta tvoja kamera? Zatim ti nisi u kameri. Čuj, šefe, ta tvoja tajnica je katastrofa. Tako da... Ono, jednostavno... Niko ti neće ono... Najbolji su mi sa kalendarima, to mi je vrhunac, vrhunac posla. Oni pod 150 komada ne rade. A to mi je jasno zašto. Jer mi se ispod 150 komada ne isplati. Da. Nije isplatio. Mi smo imali, ja sam imao svašta u planu. I to, i majice, i čaše, i... Što sad? To je on. Ja sam vidio da smo se mi se darali opet. A to je on hvata. A što je bilo? A što? Oćeš stati? Ajde, da tata snima. Ha? Ne možeš stati. Evo daj tati fotku. Ajde, jedna obiteljska. Evo ga, ljudeki. Ajde, tamo do kraja pa ćemo zatvoriti i zato ćemo onda. Svi moji tatu. Da. Evo ga ljudeki, idemo ko tri pijane. Kaj sad? Daj! Going, going. Home. Ajde idemo do tramvaja pa ćemo se tamo grliti i maziti i ljubiti svašta nešto. A mama nek bude za... Nije bilo to bo. Kad ja kažem ne od nene, onda moramo svi štati. Gojnj, gojnj. Gojnj, gojnj. Bravo! Bravo! Rekao si tata, jeste čuli ljudi? Tata! Ne! A nisi? A dobro! A, prosti ljudi, ja sam se nekaj mislio. I šta sad ljubim? Boing, boing. Gledam. Šta da gledam? Ka. Ka? Ajmo. Ne. Ne, ne, ne. Dajte nema, Ivane, dajdemo! Ba, Ivane, dajdemo! Ajmo! Ne! Ivane! Ajde, ajde, ajde! Da, mama, ti vodi i kadriraj! Tamo se uvuči. Čekaj. Ajde. Daj se pustiti za svoje ukoče. Okej, tvoja glava. E, vidiš kako se to kadrira. Ajde. Tomas, ajde. Hoćeš snima, sad imaš prilike. Ajde da te vidim kako snima. Nemoj se rezati glavu.
А мы с Шимоном, как сама мама вот. Ничего. Как? Замылась Аймо. Значит, мы разглядываем три дименции. Так вот, так требовало идти. Так вот, так вот. Это людоки. Полако. Так вот, браво, полако. И так вот. Видишь, так. Так, так. Что? Что? Видишь, что мама рада. Снима, мама. Видишь, еще тетка. Куда видела духа. Ай, ну. Так, если бы я так не знал, то что-то. Так бы тебя, а как бы тебя, как тебя сад держал, было бы легче держать. Ну, а мне не знаю, как Мария и так вот. Я его глядам на слухами. Чекай, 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 чекай. Да, мой стоим, я мы заносим и мало шоды. Ага. Айдем до приняти мало, так что мы то пречь пахнем. Это же мало думать, погасим. Это. А чего я вам, да. Это люди помало его. Очень завидится, как это. Снимать, вер. Моя супруга помало. Свое видит. Не, Ивана, сад я доста купирения. Ивана, сад ćemo затворить кадр, па ćemo... Da. Pa će onda mama možet koristat, a tada ćete nositi, mili se malo. Ajde, još malo i... Pa. Veće. Evo. Dobro. Eto, ljudeki, pomalo se približavamo. Izlasku iz Jaruna. Tako je. Ivane, ajde smiri se, sad ćeš dobiti. Evo. Ništa je zada, mali hoće silom tati. Da, a mi se evo, vidimo, mi se vidimo u idućem videu. U idućem videu, da to će like. I komentirajte i pratite. I dijelite dalje. Da, pozdrav. Pozdrav. Ajde jedna zajednička pred kraj. Vidimo se ljudi i vidimo se u idućem videu. Pozdrav. Tako je.